Deko, čestitam. Hvala, hvala. Bravo. Hvala. Jeste bilo teško povremeno, ali ti si golman koji prima najmanje golova. Hvala Bogu. Možda ulaziš u istoriju. Tu je ekipa doprinala mnogo tom toj statistici i svi smo srećni, vratili smo radnički gde pripada i sad se nadamo da ostvarimo što bolje rezultate u prvoj ligi. Srećno i čestitam. Hvala, hvala. Bravo.